Vi ste malo zakasali. Treba, ne? Ja nemam pritužbi. A, trebalo bi ti neki auto da, da nabaviš, vidiš, vozni pa park se nešto... Pa jesi, nekočijam, pravo. Mislim, sve nas je pogodila vezu smrti Slađane Milošević, da li je ima... Tako da, ako nam kažem nešto, svačija smrt, niko ne prihvata sa nekom radošću. Ženu nisam poznavala, ali sam cenila njen lik, delo, jednostavno bila je van vremenska, ispred vremena, u svakom slučaju jako mi je žao, sad sam nešto ispratila, borila se sa teškom bolešću i eto. Sjeća, kako komentarišete na razvod Dragana Mirković? Pa to stvarno ne mogu da komentarišem, ja niti znam šta se dešava u nečim životima, niti me to zanima, u svakom slučaju uvek je pretužno kada se jedna porodica rastura i stvarno nikome to ne želim i niko normalan to nikome ne želim. Jeste uz koleginicu? Naravno da jesam. Hvala.